Doki, samo da te pozdravimo. Sve najbolje. Vidimo se. Vidimo se. Ljubim te, Milan. Gotovo, ušao. Zorane, kako je Stefan bio prema tebi? Je li korektan? Korektan. Gotovo. Ustanova koja ima sve pohvale. I ljudi i žene koji rade ovde, centralni zatvor, svaka im čast. Zorane, šta će biti dalje? Ne znam ni kako to. Čujemo se, Vučko, upravo vidite automobil u kom je Zoran Marjanović. Ja se iskreno nadam, pošto preko Vibera idemo. Evo, po njega je došla Zorica. Dobro, okreni kameru, molim te, okreni telefon, ako me čuješ. Čujem te ovako. Ne, ne, okreni ga, samo, dobro, nije važno. Dakle, tu je Zoran Marjanović, nema veze, nema veze, vrati. Evo. Dakle, Zoran... Vrati kako je bilo, sad se ta pačka je okrenula, nije važno. Evo. Dakle, je Zoran Marjanović izašao iz zatvora? Jeste, upravo sad, evo ga u kolima. Sa Zoricom. Je li htio da da neku izjavu? Ne, samo je samo nas je pozdravio, ništa drugo. Automobil, molim vas, nemojte to, imat ćete, bez zvuk glasom kažem. Evo, Zorice sad nešto, Zorice, jel može samo... Čekaj, Mila, oduzme... Zorici je rođendan danas i Zoran izlazi na njen rođendan, to je najbitnije. Ljudi, je to. E, sudan kaže Vučko, samo Vučko mi kaže. Vučko. Za vas Можно и узнать.